Izazov 22 u Srbiji nastoji zahvaljujući divnim udruženjima Animals Now i Sloboda za životinje. Članovi tima Izazov 22 tu su sa istim ciljem, da napravimo planetu Zemlju boljim mestom za sva živa bića, da sprečimo nasilje prema životinjama i spasimo planetu. Kako nas Izazov 22 približava tom cilju? Izazov 22 je besplatni program koji omogućava svima da probaju veganski način života 22 dana uz pomoć i podršku iskusnih mentora i nutricionista u Facebook grupama. Tokom 22 dana učesnici se hrane potpuno biljnom hranom. Svakoga dana sa novim izazovom imaju mogućnost da isprobaju nova i raznovrsna jela, namirnice kao i proizvode. Naši mentori su posebni jer svako od njih ima drugačije iskustvo i veštine. Dostupni su i spremni da odgovore na sva pitanja učesnika. Imamo i tim posvećenih vodiča koji vode grupe izazova i trude se da se svi naši mentori i učesnici osjećaju dobrodošlim. Naravno, tu su i naši nutricionisti koji upotpunjuju podršku koju pružamo učesnicima. Razlog zašto smo ovde je taj jer verujemo da možemo stvoriti svet u kome životinje nisu zlostavljane i iskorišćavane i da pomognemo ljudima da žive život bez nasilja. Podstaknite prijatelje i članove porodice da se priključe izazovu kao učesnici ili kao mentori ako su vegani duže od 6 meseci. Link za prijavu će biti u opisu videa.